U Potočcu su u toku radovi na izgradnji novog kolovoza na putnom pravcu Giljevar-Varin, koji je ujedno i put kroz više preko moravskih sela Paraćinske opštine. Osim izgradnje novog puta, ispred i u neposrednoj blizini osnovne škole Vuk Karadžić biće postavljeni usporivači, zatim takozvane vibrotrake i svetlići displeji koji će očitavati brzinu kretanja vozila, čime se ispunjava i zahtev meštana, škole i roditelja da se poveća bezbednost dece. Radove je obišao i predsednik opštine Paraćin Vladimir Milićević sa svojim saradnicima. Izvođač je PZP Kragujevac koji održava ovu deonicu puta. Radi se po projektu našeg Saveta za bezbednost saobraćaja preko Uprave za investicije. Mi smo to projektovali i raspisivali tendere prošle godine. Nažalost, dva tendera nisu uspela prosto zbog stalnog povećanja cena. Evo, oni su izašli u susret, tako da preuzeli tu obavezu u okviru redovnog održavanja puteva, tako da ovde radimo usporivače saobraćaja, veoma moderne, sa LED displejima, sa usporivačima na samom kolovozu i vidite, radi se potpuno nov kolovoz ovog dela puta, tako da ta investicija mnogo i prevazilazi ono što smo mi planirali. U otprilike reda veličina sami usporivači su oko nekih 3 miliona dinara, dok i ovaj asfalt ovde verovatno je oko 2,5-3 miliona dinara, tako da investicija između 5 i 6 miliona dinara, što uopšte nije malo. Ovo je na zahtev meštana Potočca koji su ovo davno tražili, zato što je ovde i osnovna škola i dosta je bilo problema zbog neprilagođene brzine i ugrožavanja bezbednosti naše dece. Mi smo uradili prošle godine taj projekat i evo konačno sada ostvarujemo to jedno naše obećanje i to će biti veoma brzo završeno ovde. Predsednik opštine Paraćin kaže da će ova godina obilovati investicijama u oblasti infrastrukture. Imamo deonicu Striža Donje Vidovo, to će biti kilometar i po dva, zavisno od konfiguracije samo kolovoza. Imamo put i pravac prema Šavcu gde će biti oko kilometar, kilometar i sto. Nastavak puta Popovac Stubica koji će isto biti oko kilometar, kilometar i 100-200 metara. Imamo naravno i prema plani, verovato jedna deonica puta, ali naravno to zavisi još od nekih drugih projekata. Tako da imamo dosta putnih pravaca koje se nastavljaju. Mi smo prošle godine dosta uradili što se tiče rehabilitacije puta. Ove godine nastavljamo i tako da ćemo mi već za 2-3 godine imati potpuno nove putne pravce što se toga tiče. Ovde isto nastavljamo kod Raševice, znači povezivanje skoro do mosta, znači rehabilitacija tog putnog pravca. Tako da stvarno kažem, za 2 godine ja mislim da ćemo mi rehabilitovati skoro sve naše putne pravce. Imamo veliki problem prema Buljanu gde imamo klizište i tu ćemo odraditi koliko možemo, mada to opet neće biti neko trajno rešenje za narednih 20 godina zbog samog klizišta. Tu zahteva mnogo, mnogo obimniju i veću rekonstrukciju, ali u svakom slučaju mi ćemo ove godine uraditi i to. Imamo naravno evo i ovde u Potočcu i rehabilitaciju u samom selu njihove glavne ulice i imamo izgradnju jedne nove ulice, tako da i Potočac će dobiti ovde dosta nekih stvari. Dakle, može se očekivati da će ova građevinska sezona biti zaista bogata kada su u pitanju radovi na putnoj infrastrukturi u opštini Paraćin. Kako da ne, izuzetno. Ja se samo nadam da ćemo uspeti da izvedemo sve radove. Sve je planirano, isplanirano i sa budžetom, sredstva su obezbeđena, samo je bitno da izvođači odrade sve radove na vreme i mislim da ćemo, ako izvedemo sve radove, prosto to biti jedna od najuspešnijih, se kaže, godina što se tiče izgradnje putne infrastrukture. Bezbednost đaka Potočke škole biće na znatno višem nivou, ocenio je direktor škole Radiša Jovičić. Konačno došao je dan kad se krenulo sa radovima na izgradnji zone škole. Dugo smo čekali, pisali smo zahteve ispred škole, pisali su zahtevi roditelji, meštani sela, bila je tema na svim zborovima. Konačno danas kreće sa radovima i verujem da će da dobijemo zonu škole koja je nema u okolini. Ono što je ideja i što je projekat kaže, a to je izgradnja policajca, platforme kao usporivača, izgradnja svetlosne signalizacije i usporivanja saobraćaja. Tu su i pišteće trake, nov asfalt u dužini od nekih 400 metara, izuzetno, izuzetno. Više nema brige što se tiče bezbednosti učenika. Roditelji šalju decu u školu bezbedno, u školi su bezbedni, na ulici su bezbedni. Svaka čast i sve pohvale. Radovi se odvijaju uz naizmenično propuštanje vozila sa obe strane puta, a izvođači apeluju na povećanje pažnje vozača i poštovanje saobraćajne signalizacije.